Sinoć je cela nacija odahnula. Reprezentacija Srbije savladala je Crnu Goru. U Beogradu rezultat je bio 3-1. To su bile kvalifikacije za evropsko prvenstvo u fudbalu. Sada je Srbija na korak do odlaska u Nemačku sledeće godine. Sledeći protivnik je Bugarska u novembru. Da li će se u Leskovcu igrati na siguricu, pošto je samo jedan bod dovoljan, ili će biti više od toga? Kakav je fudbal sinoć Srbija pokazala? Gde smo to bili onako baš dobri? Gde pravimo greške? Sve su to pitanja za moje goste. Rade Bogdanović, sportski komentator, i Željko Vučković, urednik sportske rubrike Tanjuga. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Opet ja. Tebe nisam videla na televiziji, ali vas jesam, dobrodošli. Dugo vas nisam videla, Rade, srećnog. Pa i juče ste, znači ste baš bili srećni onako. Pa jesam. Zadovoljni, jesam. Srećni. Lepo ste najavili, cijela nacija odahnula. Pa jest. A odahnemo i mi koji komentarišemo. Da, jel dosta više da kritikujemo i kažemo dajte da hvalimo, jel da? Pa može i jedno i drugo, pozitivna i korektna kritika nije na odmet. Dobro, a šta je juče, šta je vaš glavni utisak? Pa glavni utisak, ono što smo mi pretpostavili i rekli u najavama te utakmice, da imamo bolji tim i bolje individualno imamo bolje igrače od reprezentacije Crne Gore. Presudilo je to da nismo ih ni pocijenili, ni precijenili. Bio je protivnik po mjeri. Tako da ja iskreno da budem i govorio sam i pred utakmicu da samo se mi pitamo. Dobro, ali kad kažete da je neko po mjeri, onda treba i mi malo da se izmerimo. I u tom merenju kakvi smo? Po mom mišljenju, mi smo negdje na polovini puta da budemo jedna ozbiljno dobra reprezentacija koje će baš svi da se boje, ako težimo da se merimo sa najvećim. A možemo da se merimo sa najvećim? Možemo, sigurno po talentu i po kvalitetu, individualno možemo. Na. Željko, ti si rekao prošli put, ovdje bio si pre dva dana, i rekao si, ma pobedit ćemo 100%, to mi uopšte nije. Ali bit će teško. Bit će teško, a tako je i bilo, u stvari, do pred sam kraj. Pričali smo o gledaocima na stadionu, sad bih od toga krenula sa tobom. Kakva je atmosfera bila juče? Dakle, mi smo kao da nama trebaju fudbaleri da bi nas malo razbudili kao publiku. Nismo mi ti koji budimo fudbalere na terenu, nego mi čekamo njihov uspeh da bismo mi krenuli da navijamo za njih. Kao da naši navijači otprilike dođu da razmišljaju, aha, danas im trebamo, a sutra mogu i bez nas i to. I negde su u nedelju, ponedeljak, shvatili da bi možda ovaj put stvarno morali da odu da im pruže podršku. Koliko je bilo ljudi juče? Pa bilo je oko 30.000, zaista. Možda neka hiljada manje, više, jako je teško proceniti jer je zapad bio onako prebukiran i mnogi su došli u posljednjem trenutku, ali ono što je jako dobro jeste da je narod, navijači, prepoznali su taj trenutak. Mada ova utakmica je ipak imala i taj dodatni neki moment, to što se igra protiv Crne Gore, čak je i kapitan Tadić rekao, žao mi je što smo protiv braće morali da pobeđujemo i da overavamo ovaj plasman. Otprilike... Poznam, ali ako bi se sudilo po tribinama, nikakva to bratska atmosfera nije bila. To sve ostaje na tribinama. Ostane na tribinama, ajmo da komentarišemo malo i to. Možemo. Zašto mi našu braću moramo da ogradimo? Pa to je, ja mislim da je to bezbednosno pitanje, evo ja ću odmah da kažem. Dakle, to je bila neka uslovno rečeno organizovana grupa navijača Crne Gore koja je zato smeštena u taj takozvani kavez. Ali ja sam svojim očima iz novinarske lože koja ima jako lep pogled na zapad i ta slika mi se baš onako dopala, video jednog čoveka koji drži devojčicu, ne vjerujem da ima više od 5-6 godina za ruku i devojčica nosi zastavu Crne Gore. I ona, oko nje su svi sa zastavama Srbije ili tako navijali za Srbiju i njih dvoje su najnormalnije tu sedeli i navijali za Crnu Goru. To je ono čemu težimo i u evropskom i u nekom drugom. A ovo su ipak malo organizovane grupe navijača koje su došli i onda je bezbednostno
tu su bili, ali i tu je na kraju bilo malo tih nekih problema koji su eto bili nepotrebni i brzo ih je policija rešila. Apsolutno, da. I samo hoću, namjerno krećemo od toga da bismo mogli da pričamo o fudbalu. Kad su se fudbaleri Srbije i Crne Gore borili za pobedu u osmom kolu kvalifikacije za evropsko prvenstvo, posle drugog gola Orlova nastao je pravi haos na tribinama Rajko Mitić, tako glasi sad vest. Nije razlog pogodak Mitrovića za 2-1, već skandal jednog redara koji je zloupotrebio svoju uniformu. Ali nije samo skandal redara. Evo, ja sam bio na stadionu pa ću da kažem kako je krenulo. Kako je krenulo? Dakle, neposredno pred, još je 1-1 bilo, znači minut dva pre našeg gola. Dobro. Crnogorski selektor je napravio izmenu i izašao je njihov fudbaler broj 7. Camaj se zove. Dobre. Dakle, čovjek je Albanac. Albanac koji igra za Crnu Goru. I u tom trenutku su crnogorski navijači krenuli da skandiraju njegovo ime. I to je već onako malo sa naše strane, sa strane recimo najviše ljudi koji su bili na istoku i zapadu, to je shvaćeno kao neka vrsta provokacije, a već je bio 70. minut. Dakle, 70. minut vreme ide jako brzo i mi da nismo dali taj gol u 73. da se čekalo još 10 minuta, mi bismo ušli u ozbiljnu nervozu. Dakle, gol je pao skoro, pa u posljednjem momentu da ne bude nervoze. I namestilo se bukvalno da, kako je Cama izašao iz igre, minut posle mi dajemo gol. Dobro. I onda se čuje skandiranje, dakle klasično ono prepucavanje, zašto ćutite sad kad smo vam dali gol, i onda je neko pametan uzeo tu, pametan pod navodne znake, uzeo tu zastavu i onda je krenulo komešanje, stolice jedne druge, i onda treći gol jedva da smo i vidjeli, jer čak je komentator na RTS-u, ja sam se noć to vratio da vidim u trenutku kad je padao gol, pričao o tome šta se dešava na tribinama. I taj treći gol je sve rešio i onda je došla i žandarmerija i sve se brzo rešilo. Da. Nije nam to bilo potrebno, ne volim. Najteže su mi te utakmice protiv Crne Gore. Na društvenim mrežama se šalimo i juče smo mogli da pročitamo te fore, igraju Srbija, Crna Gora protiv koga, i bukvalno je tako, ali dobro, već... Ali je bila nervoza igrača. Već 20 godina nismo u istoj državi, tako da... Da, red je da se naviknemo da nismo zajedno. Ali, otešli su 21. maja na moj rođendan. A 2006. na Mundijalu imali smo, i to je, ušli smo u istoriju, dakle, Deki Stanković je recimo jedini fudbaler u istoriji koji je bio na tri Mundijala, nije menio reprezentaciju, a tri zemlje. Bio je Jugoslavija, pa Srbija i Crna Gora, pa Srbija. A 2006. kad smo bili na Mundijalu u junu, Crna Gora se odvojila u maju i igrala je država koja ne postoji. Dakle, mi smo to sve smo uspeli da dovedemo do nekog paradoksa, uključujući i ovo sad. Ali dobro, druga smo država. Ali da stavimo tačku na to. Mene interesuje kakav je odnos igrača juče bio. I komentator, ako već pričamo o RTS-u, je nekoliko puta izgovorio, evo sad je malo nervoza, vidi se, ali dobro, rešit ćemo to, mi smo svi tu, bratske države i tako dalje. Jeste vi videli igračku nervozu juče? Mislite tenziju između srpskih i crnogorskih fudbalera? Ne, najmanje to je bilo. Jedna ili dve što se dešava nakon pretrčanih 70-80 minuta, to je sasvim normalno, nešto mu reku, ali pošten je to odnos bio među igračima. E, pa dobro. Vidite kako pošten, na kraju krajeva, pa vi imate tu igrače manje više koji su svi igrali po našim srpskim klubovima, znaju se toliko, ne, to je bio pošten jedan odnos. To, njihov odnos na terenu i možda te neke političke konotacije, navijačke, nemoj nikakve veze. E pa to, zato sam vas i pitala. Ima ta lepa izjava Marušića koji je Beograđanin, dečko je rođen u Beogradu, da je možda malo sačekao, možda bi sad igrao za Srbiju, da je imao malo više strpljenja. Sjajan igrač, igra u Laciju, a mi nemamo tog desnog beka, ali eto... Nije, nego nisu oni znali, da on je vidio da nema ko da ga vidi. Pa to. I tako smo izgubili i Filipa Stojkovića. Da nema ko da ga vidi. Tako je, treba talenat procijeniti i osjetiti. Kome pasoš da ostane, jel? Tako je. Dobro, dali smo ovim... Dali smo došlo pasoša, mi smo dali Kleo, on i ne zna da je Srbi. Da je samo Kleo. Pa dobro. Dobro. Ajde se vratimo na evropsko prvenstvo. Kada se razgovaralo ovde u ovom studiju pre dva dana,
onda smo bili skeptični, pa smo postavljali mnoga pitanja. Da li je dobra formacija, da li dobro igramo, da li su dobri bekovi, nisu dobri bekovi, da li je dobar izbor igrača, da li su dobro pozicionirani. Šta smo juče shvatili? Šta se promenilo juče? Da li je Pixi promenom formata pa vraćanjem na svoj format stari u stvari pokazao da njegova igra daje rezultat? A dosta ste ga kritikovali za to što ne menja onu svoju formaciju. Kad kažem vi, mislim na javnost, pa i oni na konferencijama objašnjavao, ali mi smo sa tom formacijom pobedili, odnosno igrali nerešeno sa Portugalom i otišli na svetsko prvenstvo. Pa da vam kažem nešto, svaki selektor i trener ima svoje viđenje igre, postave, kako želi, s kim želi. Ono što je evidentno da mi sa velikim klub, sa velikim reprezentacijama pod znacima navodnicima i sa jačim fudbalskim kvalitetom imamo problem. Ja lično mislim zbog same formacije i igre, jer danas igrati bez klasičnih bekova je jako, jako teško. Pritom, Pixi je bio desetka, on, ja sam to i rekao, on ima jedan metalni kod, to je napadački fudbal i za publiku, a to nekad ne donosi rezultat. Mm-hmm. Prosto to je tako. Ali ja njega žalili totalno smo se shvatam. Ranije da nemamo selektora koji ima taj napadački kod. Je li tako bilo? Da, ali iskren da budem, onda imate ono, kako da vam kažem, nema sredine. Ili ga imaš, ili ga nemaš. On, mislim, konkretno za jučerašnju utakmicu, je krenuo dosta oprezno. Dosta oprezno. U prvom poluvremenu nam se desila jedna greška koja realno ne sme da se dešava, a tu smo istu grešku imali 2018. u Rusiji protiv Švajcaraca, pošto ja to pamtim, i oba puta su bili prekidi i oba puta iz našeg prekida mi primamo golove koji realno ne smiju da se desi. To vam je fudbalski postulat, kako da vam kažem. Pa kako, objasnite mi, pa, šta znači fudbalski postulat? Pa evo, reći ću vam konkretno. Kad imate prekid, dobro, vi morate da osigurate svoj gol. Na jučerašnjoj utakmici, recimo, to je jedan detalj mali, koji može mnogo da košta, kao što nas je košta u Rusiji. Vi nemate igrače koji osiguravaju vaš gol. Pa smo došli u situaciju da Tadić, koji je izveo slobodan udarac, postane posljednji igrač u odbrani, Mladenović gubi loptu iz našeg posjeda, imate kontru iz dva dodira, treći je šut, fenomenal šut Jovetića i bio je gol. To ne sme da se desi. Dobro, a ko je tu zakazao? Ko je tu zakazao? Svi, komplet. Mislim, ja odmah da vam kažem nešto, ako aludirate možda na selektora da je on zakazao, jeste i on, ali... Ja baš ne aludiram na selektora. Dobro. Ne, zato što baš me interesuje, kako da vam kažem, kad se desi gol, onda se traži krivac, ne zato da bi ga, samo da, ne da bi se krivio, nego da bih razumela o čemu mi pričate. Zato vas pitam ko je zakazao. Okay, ne može selektor s klupe da viče, vraćajte se nazad i tako dalje. A ne može sve. Ali šta mogu igrači na terenu? Pa mogu da se samo organizuju, ali isto tako imate pred utakmicu dogovore u određenim situacijama šta ko radi. Šta se radi. Tako je. Druga stvar, on na klupi ima jako puno pomoćnika. Ja sam ih juče izbrojio kad je bilo intoniranje naše himne. Životom ja nisam mogao da vjerujem svojim očima. Vi imate 34 čoveka koji su stajali pored klupe prilikom intoniranja himne. Gdje su ih našli? Ako su selektor, pa pomoćnici, pa medicinsko osoblje, pa pomoćni treneri, ali 34 čoveka. Mimo znači, igrača? Ili pa sa igračima? Sa igračima. To, znači, od 34, valjda je neko mogao da kaže vrati se ili neko... To su pa dobro, ima neko prava da izdaje bilo kakve instrukcije pored selektora? Kako neću imati prava kad sam ti pomoćnik? Neću da ti budem pomoćnik ako nemam prava. Molim? Pa kako? Pa što sam ja pomoćnik tebi? Šta da budem i kebana? Pa ustanem i kažem, vrati se, jer je to evidentno. To ne možete da ne vidite. To jednostavno se tako desilo. Tako je i Mladen Krstajić, kad smo bili u Rusiji, imali smo poraz protiv Švajcaraca, koji je...
došao iz neke diletantske situacije. Naš prekid, oni ti postižu gol. To se uči, kako da kažem, i vježba. To je jednostavno tako. Ne možemo toga pobeći. E, te nam možda sitnice, između ostalog, trebaju da bi rasli kao reprezentacije. Napadački fudbal, kako da kažem... Jel podržavate napadački fudbal? Pa ja sam bio centar for, kad počnu da mi gnjave loptu i kad se vrate, ništa mi gore nema. Ali isto tako... Ali to rizični fudbal? Rizično, jeste rizično. Zato je selektor po dobro i nekad meta moje kritike i svih ostalih, zato što to nekad izgleda jako neprijatno na terenu. Ali je hrabro. A, ne, hrabrost ja poštujem. Ne. Ja njegovu hrabrost poštujem, ništa to nije sporno. To je, ali i on, kao i svi, živimo od rezultata. Naravno. Ovo jeste odličan rezultat i evo, malo pre smo diskutovali, Željko i ja, mi danas, ja realno imam šta da radim narednih 8 mjeseci. Imamo čemu da razmišljam, da analiziram, da gledam, jel tako? Pa neću da razmišljam o Izraelu, u Ukrajini, o budalaštinama, životnim, a život mi prolazi. Gledamo fudbal, analiziramo u nekom korektnom, dobrom odnosu, da iznosimo svoje mišljenje. Pa to je uspjeh, to je sreća. Tako, olimpijada sljedeće godine. Za dobrobit fudbala. Pa svi se ljepše osjećamo. Evo, zamislite da nismo, ne daj Bože, otišli. Mi smo otišli na evropsko prvenstvo, sigurno. Nama Bugari nikakav problem neće predstavljati zato što imamo bolje igrače od njih. Šta bi ono juče, kada je reč, a hoću pričamo o Bugarima, nego šta je bilo ono sa Mađarima? Šta se juče na toj utakmici pokazalo? To je ono, dakle, branili su se protiv nas, odbranili su se. Dobro. Imali su neku atmosferu fantastičnu o kojoj sam pričao i onda su otišli u Litvaniju, ja ne znam da li je tamo bilo već 0 stepeni, 1000-2 gledalaca, oni moraju da napadaju, da pobede i prime gol iz prvog šuta, evo rade video te golove, jako lep gol, onda korner, drugi gol i drama. I onda moraju da dobiju penal i na kraju... Ali eto, izvukli su se, ništa se nije promenilo. Treba im još jedan bod. I opet ćemo i mi i oni da odemo. Ali to je dokaz, evo, pričali smo ovdje o tom faktoru sreće. Dakle, neće da uđe tamo u Budimpešti. Juče je ušla prva i to kakva. Evo, znači, ja sam sinoć radio, ne mogu da shvatim utisku, moram to da ispričam, ne znam koliko su ljudi to gledali. Uoči utakmice, radio sam neku malu anketu za Tanjug i sa decom. Deca su mi onako vrlo, vrlo zanimljiva. Jedan klinac iz Kraljeva. Znači, od 5-6 tih dečaka i devojčice, bili su devojčice, ja ih pitam za rezultat, pa čak sam to rekao 3-1. Sve su rekli, skoro su svi rekli 3-1. Stvarno? Pa nevjerovatno. Znači, možemo, ima na sajtu Tanjuga taj prilog. Znači, deca su to sjajno rekli. I kaže jedan dečak, ja ga pitam, ko će da da gol? On kaže, pa Mitrović. Kaže, ali on zna samo glavom. Kaže dečak. I šta se dešava? I prvi gol. Znači, prvi gol Mitar daje najljepši gol u životu nogom. Dakle, to je fudbal i to je zaista nešto lepo. I onda je bilo stvarno... A su sva tri gola fantastična bila. Jeste, ali moram da kažem. Lepi gol. Znači, ovo su utakmice koje se pamte i o kojima će se pričati. Dakle, Mitar je već dao 57 golova za reprezentaciju, to je rezultat koji niko nikad ovde u ovoj našoj zemlji za 100 godina nije uradio i pitanje je da li će ga neko stići, ali mi ćemo, evo, nekad za 10 godina, kad budemo dobro ostarili i rade ja, sem tog gola reći ćemo, jel se sećaš kako je Sergej odigrao ono u petu. A čekali smo Sergeja. Ima jedna dobra priča sa Sergejom, je kad Pixi kaže u ponedeljak ovako na konferenciji, kaže, imamo povređenih, ali ne smemo da pričamo zbog rivala. Videli smo u Mađarskoj da je Sergej povređen. Jedva je došao do autobusa. Nije Sergej juče ostao na klupi zato što, eto, Pixi sad smislio da nešto odmara, pa da Sergej ne igra. Bolela ga je noga, jedva je hodao. Ali to je problem. I izašao je i pokazuje, dakle, nema on džaba tu platu koju je uzeo u Saudijskoj Arabiji, više i ne znamo koliko miliona. Dakle, on je jednim potezom
opravdao svu tu platu i pokazao da je majstor. A boga mi 25 miliona, nema šanse da opravda, niti toliko. Pa dobro, ali jedno... Ma, Džeče, vre, 25 miliona, pusti me po godini. To je budalašta Saudijske Arabije, ali je kvalitetan igrač, dobar igrač i zaslužuje ozbiljne novca od 25 miliona. Jeste, ali Maguire je plaćen 80, onda može i Sergej. Maguire je Englez na onome tržištu. Pomjereno je tržištu. Ali hoću da kažem da individualni kvalitet imamo. Timski, pa to je, to mi kako možemo da odigramo, to je nevjerojatno. Ovo što radi pričao malo prije, pa to mi na malom fudbalu, kad je korner na malom fudbalu, pa neko ostane. Ili nekad ranije, evo Rade zna, kad je korner, pa se vrati neki najniži fudbaler, Šabanađović, koji je najniži, se vrati da bude posljednji. Ne, kod nas svi od tu gore, od te želje da daju gore. Ali isto tako, ja koliko pričam dugo o fudbalu, kad kažemo futbalu na najvišem nivou, reprezentativnom, svetsko prvenstvo, pa evo sada ove kvalifikacije za evropsko, svi kažu i svi se slažu, a verujem da ste i to vas dvojica ponovili više puta, da nam treba vreme, da treba vreme da se oni upoznaju, da je malo vremena pred velike utakmice važne, da je selektor neke ozbiljne reprezentacije na njenom čelu, recimo, godinama, pa onda se očekuje uspeh. Da, treba kontinuiti. Mi selektore smo menjali do sada. Pa dobro, nismo, evo, ostavili smo Pixija, niko nije rekao. Pa dobro, ali Pixi nije tu dugo, mislim, koliko je on tu? Pa 2,5 godine. 2,5 godine, da. To je već onako... Kad će moći da se kaže, ovo je dovoljno vremena za selektora da ovaj tim stane iza onoga što su oni, na čemu su radili godinama. I sam je on rekao da bi voleo da ostane što duže selektor. Ali se sinoć našalio, evo to smo Rade i ja pričali, našalio se i rekao je, pa dobro, kao meni ističe ugovor. Možda i to neka poruka, ali ne brinem, vodit će nas Pixi na evropskom prvenstvu i bilo bi sjajno da ostane što duže. Ali kontinuitet je teško sačuvati. Kad uradiš, dakle, Pixi je toliko toga uradio, evo sad je postao prvi koji je vezao i svetsko i evropsko. Dakle, i tu je pokazao da je veliki. Onda ljudi takvi koji su rođeni pobednici, a on je rođeni pobednik, jednostavno poželiš neki novi izazov i to. Tako da mu ništa ne treba zameriti. Ali nije kontinuitet ime. Kontinuitet je da imamo, da se zna kako se igra i to. Kad dođe neki drugi selektor, teško da ćemo igrati u ovoj Pixijevoj formaciji. Ja se iskreno nadam da kad odemo u tu Nemačku, da ćemo da se branimo sa 4 protiv nekog iz prvog šešira. Pa, kogod bio, znači. Da vam kažem nešto, veliki je uspeh otići na Evropsko i svjetsko prvenstvo. Tu nema nikakve dileme. Pobedi se nikad ne treba da gleda u zube. Ono što je kod nas malo upada u oči je to što nismo se pretirano nadogradili posle utakmice sa Portugalom. Nije toliko tim napredovao. A to ste očekivali? Pa mislim, 2-2 sa Portugalom, gde ćete bolje? Da, pa sport, ali smo ih i dobili. Pa smo otišli na svijet. U Lisabonu je bilo 2-1 za nas. Mitrov gol je za pobjedu. I onda, ja se uvijek vratim na tu utakmicu zato što sam u 80. minuti vidio presing na protivničkoj polovini. To sam i Željko malo pregovorio. Zato smo dobili. Zato smo otišli i otišli smo sa stilom. Pobjedili Portugal, ozbiljne igrače, ozbiljna reprezentacija. Preozbiljna reprezentacija. Niko nije imao nikakvu zamjerku. Sa stilom otišli na svjetsko prvenstvo i zato je bila onako euforija za vrijeme svjetskog prvenstva. Dolazi malo razočarenje. Poslije svjetskog prvenstva nismo u ovim kvalifikacijama bili ni igrali sa autoritetom. Ali kažem, opet smo pobeđivali selekcije koje su nas zapale u ovoj grupi. Podbacili smo sa Mađarima rezultatski, mada je posljednjih 20 minuta u Budimpešti bila jedna dobra, otvorena, muška, bezobrazna igra, rizična igra. Nije nam se posrećilo dve stative, jedna šansa, ali zato se juče Mitru vratilo odmah, recimo. E, sad je na evropskom prvenstvu, nema ni Pixi čaroban štapić. I sada dođe i Željko, ili ja, ili bilo ko da dođe,
Ferguson, Mourinho, ne mogu izmisliti beka. Kad mi nismo brza nacija, mi smo spora, troma nacija. Nismo, nemamo, mi imamo beka. Mi uvozimo, Zvezda uvozila iz Argentine onog nesrećnika, dovela 6 mjeseci, otrali ga odmah. Partizan dovodio iz Bugarske igrača, bekove. Znači, nema ih. Imali smo malog Marušića, nisu ga stručnjaci prepoznali ni u Fudbalskom savezu. Od one 34-ice, ako se izuzme Pixi i njegov stručni štab, niko nije ni osjetio ni vidio da bi to dijete moglo da igra i za nas, obzirom da igra u Italiji, u Laciju tolike godine, pa može da igra i za Srbiju, ali nisu ga prepoznali. Dešavaju se greške, njima učestale, ali se dešavaju da ti ispred nosa odlaze talenti i djeca. To je to. Nema čarobnog štapića, to je mučenje. Dakle, generalno. Pa dobro, nek se malo mučimo mi na tom, sve, na tom evropskom prvenstvu. Ne, bolje da se mučimo na evropskom nego ispred TV-a. Tako je, da. Dakle, 20 godina nismo išli na evropsko prvenstvo. I sećam se i Pixi kad je gostovao kod mene, on je poslednji u stvari koji ta generacija je i učestvovala. Imamo Leskovac. Ako izgubi Crna Gora od Litvanije, mi i bez Leskovca se plasiramo, je li tako? Odnosno, bez pobjede u Leskovcu se plasiramo. Čak, samo ako ne pobjedi Crna Gora. Čak i Remi... A čak i Remi, je li da? Ja sam mislila da ako izgubi samo. Čak i Remi, Crna Gora, Litvanija, mi smo teoretski pre Leskovca na euro. Dobro, a teoretski, jel možemo da budemo na prvom mjestu u grupi? Teoretski možemo, ali mora Mađarska da izgubi u Bugarskoj, što je gotovo nemoguće, i da izgubi kod kuće od Crne Gore. Ali ništa nam ne menja to od prvo mjesto. Ništa nam epohalno ne menja. Da, ali mi u Leskovcu... A šta ako izgubimo od Bugara? Ne možemo mi da izgubimo, zato što imamo bolje igrače. Uvijek ima ta teorija i vi ste u pravu. U fudbalu je sve moguće. Sad ste rekli, mogu i Mađari da izgube. Sve može da se desi. Pa sve može, ali ovo je ipak preozbiljna priča za jedan savez, za jednog selektora, za jedne igrače, da izađete i da izgubite utakmicu gdje vam je samo potreban bod. Mislim, ne bi ja baš toliko skeptično razmišljao na tu temu, prosto mi imamo bolji igrač. A na kraju krajeva ovi Bugari kvalifikacijama ništa nisu pokazali. Mislim, tako da nemate bojazan. Dobro, pa pitam. Kako bojazan, ja sam rekao na RTS-u kad sam malo, možda nije, kako kažu, diplomatski korektno kad sam rekao da su raspali Bugari, ali stvarno su kao tim raspali. Da. Raspali se. Tako, da, nema bojaza. Nije diplomatski, čuo sam. Nije, to, da. Da, jeste. A ponovili da. Ste. To vam se baš dopalo. Pa jeste, samo nije diplomatski bilo ni 1914. kad su nam dolazili iza leđa, kad smo ratovali. Ništa nije danas diplomatski. Neka se kroz sport sve naplaćuje i vraća. Hvala vam mnogo na gostovanju. Navijamo za naše i radujemo se. 99,9% idemo na evropsko prvenstvo. Ma idemo, ne, tu nema dileme. Kako kaže Pixi? Šta ako? Kaže, odveo sam vas. Da, da. Hvala vam mnogo na gostovanju i na komentarima. Hvala.